Indomi Nudle vam predstavljaju iz glave sve što ste želeli da kažete, a niste imali gde da čujete. Iz glave, 18. sezona. Za slušanje ove emisije potrebno je da se pridržavate propisane terapije i uzimate dosta tečnosti. Spavate li loše? Sanjate li ružne snove? Niste sami. Princip Superstar, Mesečari, predstava Nebojše Bradića, na sceni Knjaževsko-srpskog teatra. Jeste, znači, Princip Superstar Mesečari u Knjaževsko-srpskom teatru, 28. februara premijera, sa mnom u studiju Nebojša Bradić, reditelj, režiser, autor ove predstave, tako, autor teksta, režija, scenografija i sve ostalo, kompletan autor predstave. Dobar dan i dobrodošli. Predstava Princip Superstar, o kojoj se pričalo ovde u Kragujevcu još pre godinu, godinu i po dana, kao projektu koji je u... kao povoju, radit će se, a opet vidim da ste propustili, namerno verovatno, pretpostavljam, godinu u kojoj su se radi, u kojoj svako pozorište koje je držalo nešto do sebe radilo predstavu o principu. Pa razlozi su, razume se, i pozorišni, ali ima nekih razloga koji spadaju i u temu u kojom se mi bavimo. Prošla godina bila na neki način posvećena Velikom ratu i tada je bilo određenih namenskih, po znacima navoda, projekta koji su na neki način obeležavali tu godišnicu koja je epohalna godišnica. Dakle, Veliki rat je ostavio duboke tragove u svim delovima sveta, u Srbiji, nažalost, i najviše, jer je Srbija uz Belgiju bila ono što su zvali ratno siroče. Ali mi ovde ne govorimo, znači, o tom jubileju, mi ovde govorimo u stvari o nekim stvarima koje su bile i ostaju pitanja za budućnost, zato je nama i prošla godina bilo potrebno da ona istekne, da taj jedan vek istekne i da onda možemo na miru da se pozabavimo slojevima koje čine priču o Gavrilu Principu. Da. Znači, princip je trpeo različita etiketiranja, različite interpretacije, revidiranja, ideologizovanja, stigmatizacije, simbolizacije, sve to je bilo u vezi sa principu, od toga da se on, da je on heroj, do toga da je monstrum, sve su te priče na neki način ispričane. Za nas je bilo interesantno da postavimo pitanja šta je princip dalje za nas u ovom vremenu, da li je on borac za slobodu, da li je on terorista, kakvim ga sugerišu čak autori knjiga koje su izašle u prošloj godini, kao što su Mesečari Kristofera Clarka, ili da je jednostavno neutralno atentator, što je on i bio. Dakle, taj princip je nama bio zanimljiv, kako da u ovom vremenu sagledamo jednu takvu jedinstvenu ličnost, odnosno kako da taj princip slobode za koju se on bori, zalaže i u krajnjoj liniji žrtvuje, postavimo u teatru. Da. Rekli ste da ste tu ovu prošlu godinu obeležavanja Velikog rata ostavili namerno. Svi su radili, rađene su razne predstave, neke sam gledao, neke nisam. Ono što sam imao sinoć prilike, a to je retko, to je da odgledam malo probe, što se kaže, i priprema za ovu predstavu. Princip Superstar Mesečari, kao da ste hteli da svima nama koji smo prošle godine možda sa manje ili više pažnje gledali kako se obeležava ta stogodišnjica, da li pozorišnje predstava, kao da ste hteli da nam kažete, aha, sad kad ste pomislili da je to gotovo, ne, nije gotovo, i dalje traje to. Pa mi sada živimo u Evropi koja u ovom trenutku u središtu, srcu, ima jedan rat koji se dešava na granici Ukrajine i Rusije, i tamo stradaju brojni ljudi, tamo je zvanično poginulo 5000 ljudi, a taj broj je verovatno 10 puta veći u nekim nezvaničnim izvorima. Dakle, to se dešava u srcu Evrope, na veoma važnom evropskom putu, da ne govorimo sada o ruskom gasu, da ne govorimo o mnogim geopolitičkim stvarima koje se dešavaju. Dakle, mi imamo na Bliskom istoku i u Africi
imamo islamsku državu gde dnevno strada jedan broj ljudi, znači problemi oko nas su brojni i mi ne možemo da ostanemo nevini i da ostanemo gluvi na to, baveći se samo ono što je naš, onim što je naš jad. Mi mislimo, ok, 20. vek je prošao, Srbija je prošla tri velika rata od balkanskih i prvog svjetskog rata, pa drugi svjetski rat, pa 90. godine dosta je bilo ratova. Međutim, svako tako mi ne možemo biti autistični, to se dešava tu na našim granicama, to je sve veoma blizu. Evropa je neki naš teren, mi živimo u njoj. Dakle, ono što nas je zanimalo na neki način u vezi sa temom principa i uopšte pitanjem rata jeste da li su ideali koji su inspirisali tu borbu za slobodu, da li ili borbu za neku vrstu novog, boljeg sveta, da li su oni još uvek živi i za koga? Da li mlade generacije odgovaraju na te ideale, da li oni to još uvek imaju u sebi, na koji način protestuju, zašto se zalažu, koji su principi kojima se mi danas bavimo, da li mi danas uopšte možemo da govorimo o nečemu što je žrtvovanje ili samo žrtvovanje za neku bolju budućnost. To je ono što je veoma diskutabilno i ostavilo nam je naše vreme kao dilemu. Da, ljudi koji budu došli da gledaju predstavu naći će, odnosno vidjet će odgovore koje vi imate na ta pitanja. Mene ono što interesuje to je zašto ste stavili u naslov predstave, zašto superstar? A to je pitanje, princip je ikona. Dakle, on se pojavljuje kao lik brojnih romana, on se pojavljuje u likovnoj kulturi, u poeziji, čak i u narodnim pesmama. Sećate se one čuvene pesme Safeta Isovića koji ga slavi. Dakle, on je ušao u savremenu kulturu, on je čak deo i pop kulture, kao grafit, kao slika, kao predmet na majici. Dakle, on je neko ko inspiriše određene ljude da se bave određenom temom. Pitanje anarhizma nije mrtvo danas, pitanje anarhizma je nešto čime se određene grupe i pojedinci bave, bilo ideološki, bilo na neki drugi način. U svakom slučaju, taj aktivizam nije umro i postavljanje pitanja nekakvih drugih političkih izbora u odnosu na neminovnost današnjeg sveta je nešto čime se čitav svet bavi, pa uostalom i promene koje se dešavaju u evropskim državama, kao što je promena u Grčkoj ili sutrašnja buduća promena verovatno u Španiji sa Prodemosom i slično, ukazuje da ljudi nisu zadovoljni onim što žive, oni bi želeli nešto drugo, da žele bi neki drugi odgovor, neki drugi izbor u odnosu na ono što im je jedino ponuđeno, da. A to je novac, uspeh i moć. Uz ovo i pod naslov ili možda i naslov Mesečari, vi ste stavili ovo Mesečari i oni koji budu gledali predstavu, sad se to stvari se, ono što kaže, koincidiraju, što kaže Arsen Dedić u jednoj pesmi. Jutro sam čitao jednu vest o mentalnim poremećajima, da svaki 10. Kragujevčan ima mentalni poremećaj. U vašoj predstavi Princip Superstar Mesečari problem su snovi. Snovi, da, ljudi. Loše spavanje i ružni snovi. Jeste, i sanje. To nije daleko, ne da nije daleko, nego je to istina u stvari. Paradoksalno da se to i dešava, da mi ponekad zajedno sa našim prijateljima često sanjamo iste snove. I kad počinjemo da ih delimo, to znači da to postaje jedno opšte kolektivno osjećanje. Dakle, to jeste osjećanje da neke stvari nisu dobre i da neke stvari trebalo bi da se menjuju. Naravno, proces lečenja je nešto što je specifično, da li se radi o tretmanu koji je medicinski tretman ili proces lečenja društva. Teatar je u tom smislu otvorena i tribina i mi želimo da ono čime se mi bavimo u ovoj predstavi bude nešto što će pokrenuti određene ljude da razmišljaju, da donose svoje odgovore. Dakle, mi ne nudimo jedan kapacitet odgovora, mi više nudimo ta pitanja kojima želimo. I otvarate pitanja. Tako je. To i treba da bude posao teatra. Da se mi bavimo svi zajedno. I to ukidanje rampe, to prelaženje glumaca, preko te magične linije koja odvaja scenu od gledališta i obrnuto dolazak gledaoca na scenu i u doslovnom smislu u ovoj predstavi može da bude veoma podsticajno za pozorišnu igru. Znači, ovo nije klasična predstava u onom određenom smislu gde vi uđete u salu, sednete, zavalite se u taj mrak gledališta i u njemu možete da mislite svoje misli. Ovde se traži jedna vrsta aktivizma i on
podrazumeva radoznalog gledaoca, podrazumeva da bome informisanog i gledaoca koji želi da u pozorištu na neki način doživi nešto više od mesta gde se samo zabavlja. Ima ovde i zabave, da se razumemo, u predstavi, da. Ali ono čime se predstava bavi je daleko od zabave. Ali sigurno će barem polovina onih koji budu gledali inače predstavu, ne samo na premijeri, nego sigurno su ikada, barem jednom u životu, ako ne i više puta, rekli: ja imam ružne snove, boli me glava, ne mogu da spavam, ili ležim budan jer se plašim šta ću videti kad zatvorim oči. To su četiri rečenice koje se čuju, četiri linije koje se jesu, čuju. To jesu dijagnoze našeg svakodnevnog života. A to u stvari svako od nas je barem jednom izgovorio. Ne mogu da spavam. Ja mislim da to svako od nas izgovara mnogo češće i te krize kroz koje prolazimo i kao pojedinci, ali i kao društvo, su nešto što ukazuje na moguću promenu. Dakle, dobro je priznati da postoji određeni problem i dobro je suočiti se sa tim problemom, kao što ste i vi to u toku vaše emisije govorili o tome da brojni ljudi imaju određene probleme. Gurati probleme ispod tepiha, a ne suočavati se sa njima, je u stvari dokaz da vi živite u jednom određenoj vrsti neslobode. Vi možete i treba da artikulišete vaše probleme, trebalo bi da se tim problemima naravno bave i drugi, da to postane predmet jedne debate. Ja bih voleo da na ovu temu o kojoj vi i ja govorimo, možda i nekim povodom predstave zainteresovani gledaoci, pogotovo mlađe generacije, oni studenti koji su radoznali, da prosto razmenimo određene utiske, jer mislim da predstava nudi tu vrstu platforme o tome u kom svetu i kakvom svetu živimo, odnosno u kom svetu bismo želeli da živimo. I kritikujući neku vrstu u prošlosti, mi se ne bavimo kritikom onoga što je bilo. Ja u svojoj predstavi želim da kritikujem, odnosno želeo bih da kritikujem ono što će biti. Dakle, mi se ne bavimo sadašnjošću na način da nismo zadovoljni njome ili da u njoj ne prepoznajemo nešto što je deo našeg očekivanja, ali mi u našoj sadašnjosti realno ne vidimo neku budućnost i to je ono što čini ljude depresivnim i to je ono što ljude tera da na neki način donose neke odluke koje nisu u skladu sa svojim željama, očekivanjima, ambicijama, idejama, da li su te namere da napuste zemlju ili da budu nasilni ili da odustanu od aktivizma. Da tonu u depresiju i tako dalje. U redu je kada, odnosno možda je lakše kada pojedinac, građanin ima probleme, ali šta kada vlast ima ružne snove? Kada vlast boli glava, kad vlast ne može da spava. Pa mi sad nećemo otkrivati ono što se događa u predstavi, zaista to je bilo bi dosta suženo, mislim, na način da dajemo određene recepte, ali činjenica da i vlasti žive i rade i deluju pod određenim pritiscima i kada slušate, gledate svakodnevne medije. Hoću da kažem, već je problem kada vlast ima ružne snove, nego kada ja imam ružne snove. Pa znate šta, mislim, sve to u vezi sa svim, kao što bi rekao Ivo Andrić, znači mi ne živimo u izolovanom svetu, naš svet je povezan, dakle mi ne živimo sa dve strane, ja o tome govorim, znači ne postoje dve strane koje utiču na kreiranje svakodnevnog života, postoji samo jedna strana. Koliko je vlast, odnosno ljudi koji su na vlasti, koji bi trebalo da se brinu o stvarnim problemima građana i da ih rešavaju zajedno sa građanima, dakle ja mislim, toliko i sa druge strane i građani, ljudi, pojedinci, identifikujući te probleme zajedno sa svojim drugim partnerima, kolegama, okruženjem, menjaju svet, a naravno vrše i svoj uticaj na vlast. Dakle, tu vrstu sinergije i to veštačko ponekad kod nas odvajanje, s jedne strane postoji jedna strana, s druge strane postoji druga strana i one su u nepomirljivom sukobu. Mislim da u okolnostima u kojima današnji svet živi, radi, nije dovoljno i da prosto mora da takve stvari bi se trebalo menjati, takve stvari bi trebalo skidati sa pozornice. Da, mi smo inače skloni da stvari pojednostavljujemo, a da ne gledamo sebe u tom većem okruženju koje smo malo prepominjali, šta se sve dešava u neposrednoj blizini nas i naše zemlje i tako dalje. U komšiluku, što bi se reklo, na nekih, ko zna koliko, možda stotina ili malo više kilometara. Ali možda su to samo metri. Da, možda su i metri, upravo ste. Princip je princip i princip. I on je, što bi se reklo,
konstanta. Da, mi tragamo za tim ogoljenim principom, tragamo za tim. On je neka naša konstantna, kao neka sudbina. Znači on nam je tu stalno, hteli mi to ili ne. Da, on je prisutan u našoj misli, u našem, našoj akciji, u našem okruženju i mi ga na neki način uključujemo u našu akciju. Zašto? Kada danas govorimo o tim nesrećnim bilansima 20. veka, mi negde na početku svih bilansa stavljamo Prvi svetski rat, pa verovatno je i zato to deo naše kolektivnog nesvesno i svi ti ratovi koje mi nosimo kao naše nasljeđe od čuvene legendarne bitke na Kosovu, pa tako do ovih posljednjih, govore o tom prtljagu, o tom bremenu koje nose generacije i to je ono što nas čini drugačijim u odnosu na neke države i neke druge nacije. Može se reći da smo, i ljudi vole ovde da pomisle da smo drugačiji, mada u suštini kad se malo bolje pogleda i u nekim drugim stvarima nismo ni gori ni bolji od okruženja. Sasvim smo normalni, ali je teško to da možda... A mi mislimo da smo posebni. A mi mislimo ono što, da smo posebni. Tu je problem, zato što mi mislimo da smo jako značajni. I da. Tu je negde problem. Mi smo mali narod, mala kultura. Deo naše kulturne istorije seže u 19. vek, ne dalje. I vi kada imate tradiciju, recimo pozorišta kako nosi Knjaževsko-srpski teatar od 180 godina, vi to smatrate da je to velika, velika tradicije, da je to velika istorija, a u kontekstu nekih drugih teatarskih sredina, ne govorim o antičkoj Grčkoj, da. Govorim o recimo Nemačkoj ili o Engleskoj, to je istorija koja traje vekove ispred. Znači mi tu dolazimo negde na kraj kad se već mnoge kulturne matrice formiraju, kad su modeli definisani, kada stvari nekako imaju čvrstu strukturu. I ko je naš doprinos tome? To je ono pitanje, kakav mi doprinos dajemo kulturi, kakav glas je u tome naš poseban, drugačiji. Nemamo mi mnogo autora sa kojima bismo mogli da se takmičimo sa velikim piscima kakvi su Šekspir, Goethe ili neko treći, ali zaista ima među našim ljudima i talentovanih umetnika i institucija ima koje zavređuju da imaju veliku pažnju i mislim da je to vredno da se Knjaževsko-srpski teatar u tom smislu ističe kao posebna institucija u jednom gradu koji ima veliku tradiciju i kulturu i gde bi trebalo da po svim osnovama takav potencijal bude unapređivan i da se on naravno vidi bolje. Grad kao Kragujevac ima velike resurse i mislim da kultura i pozorište apsolutno spada u to. Ovo je već druga predstava ovde u Kragujevcu, pre je bila ptica, Ubiti pticu rugalicu, druga predstava u kojoj tražite kontakt, odnosno na neki način učešće publike, njihov direktni angažman. Ovde ste, za razliku od Ubiti pticu rugalicu, otišli korak dalje, bukvalno ste uboli u probleme svakog od nas. Očekujete da će ova predstava imati baš zbog ovih, recimo, ovoga što smo pominjali, ružnih snova i tako tih stvari koje su svakodnevne u životima, da će imati dobar odziv, dobru publiku, da će imati dobar ja sam siguran da će predstava uspostaviti jednu komunikaciju koja nije svakodnevna, zato što mi danas nemamo mnogo predstava koje se bave ovim vremenom ili budućim vremenom. Dakle, ovde pravimo jednu vrstu paradigme, mi ne govorimo o onome o čemu pišu novine, ali je činjenica od trenutka kad sam ja sklopio taj dramski predložak do današnjih dana da sam ja svakodnevno nailazio na tekstove koji su potvrđivali neke teze o kojima sam ja pisao već, odnosno koje sam pripremao za izvođenje predstave Princip Superstar. Dakle, vi danas u novinama čitate tu neku izjavu jednog od ministara koji kaže da je Srbija sada teško balansira između istoka i zapada, a u predstavi postoji ta rečenica koja direktno kaže da je Srbija to pokušavala pred Prvi svetski rat, pa onda Jugoslavija pred Drugi svetski rat, pa Srbija ponovo 90. godine i tako dalje. To je nažalost jedan tragičan usud i mi se tu nešto posebno kao zemlja nismo naučili od sopstvene istorije, tako je to i danas. Zbog toga mislim da će ta tema vrlo interesovati ljude koji su zainteresovani za svoju zemlju, za svoju porodicu i za budućnost. Da.
Sadržinski, da, vizualno biće pravo iznenađenje, mogu da vam kažem, i preporučujem vam da, pretpostavljam da je premijera, ono što se kaže, popunjena, ali već od sledeće nedelje će to ići prva repriza i redovni repertoar, ili tako? Pretpostavljam da uvek u ono... Da, mislim već početkom da, marta ili... Malo će više biti na repertoaru ta predstava. Jeste, mislim da je ovaj vredno istaći i koristan i kreativan rad kostimografa Ivanke Jeftović i kompozitora Dragoslava Tanaskovića i njegovih saradnika. Mislim da je to jedna dobra energija koja se tu uspostavlja i svakako velika energija glumačkog ansambla i ja volim da radim sa kragujevačkim glumcima. Nekako, jedan moj prijatelj ima termin, da imamo tu disciplinu kičme koja je zanimljiva. Dakle, mi se negde prepoznajemo i vrlo brzo i efikasno radimo ostalom ovu predstavu. Mi izvodimo posle manje od mesec dana proba, znači radilo se intenzivno i kreativno i nije bilo mnogo ćorsokaka. U pozorišnim projektima ima često tih rukavaca u koje se zaluta, ovde se išlo odmah prema nečemu što je efikasno. Vidim da je atmosfera dobra na... Atmosfera na probama i u teatru je sada okej, uprkos problemima oko u vezi sa opremanjem, finansija i tako dalje, kao što se normalno i podrazume u ovim teškim ekonomskim elementima, ali nažalost je tako, mislim bilo bi bolje da stvari nekako se bolje i čistije i lakše uređuju, ali ja ne mogu da tu sada bilo koga pozivam, zato što je ova predstava na svoj način podržana u okviru projekta obeležavanja Prvog svetskog rata od strane Ministarstva kulture Republike Srbije. Sad grad bi trebalo da da svoj doprinos, jer ono što je, mislim, najveći benefit, najveće koristi upravo za one ljude koji budu imali prilike da ovu predstavu vide prvo ovdje u Kragujevcu, onda će siguran sam one ići. Ona će ići naravno i dalje, nema sumnje da će to tako biti. Na kraju krajeva, Kragujevačko pozorište na jedan zanimljiv način obeležilo 180 godina, nije čekalo da publika dođe u pozorište kod njih u teatar, u stvari, nego su išli po drugim gradovima i idu na turneju sa predstavom Zeleni zraci, ja mislim. Jeste. Što je onako odličan način da se obeleži 180 godina. U okviru toga i predstava Princip Superstar Mesečari, u subotu je premijera. Teško da ćete naći ulaznice za premijeru, ali probajte već za prvu ili drugu reprizu. Predstava Nebojše Bradića, koji je i autor teksta i režije i svega živoga što tu ide. Pomenuli smo kostimografa Ivanka Jeftović. Ivanka. Dakle, komad, odnosno predstava se događa u Srbiji u bliskoj budućnosti, a slično sa događajima i ljudima je slučajno. Sada, ja bih mogao da vam pričam šta i kako, ali zaista vam preporučujem da odete da vidite, da pogledate ovu predstavu, pa ćemo možda neki drugi put kada odgledate i budete se javljali ovde za ulaznice koje ćemo vam deliti tamo kada već dođu one redovni repertoar, kad predstava uđe u redovni repertoar, možda malo i pričati sa vama i da čujemo kakvi su vaši utisci, a pretpostavljam da će vam biti interesantno. Nebojša, što bi rekli ovi u ovim studijima kad donesu one demo snimke, mislim da imamo hit. Da, lepo je da ste vi bili na probi, meni je to isto dragoceno, zato što onda vidim taj prvi kontakt i to jeste malo i privilegija posebnih ljudi da dođu i da vide šta je to iza kulisa, a ovo je bilo u samom procesu i za mene isto dragoceno da čujem i vašu proveru. Pa mislim da će biti u svakom slučaju iznenađenje za publiku, da će biti interesantno, da možete naći mnogo stvari koje su vam već u glavi, a znate, kad odete da gledate predstavu, pa već vidite nešto što imate, malo vam samo ono sistematizuje vaše fioke u glavi, to je gotovo sve što i treba da očekujete od jedne predstave. Nemojte očekujete odgovore, nego očekujte pitanja. U svakom slučaju bit će uzbuđenje. Da. Hvala vam na gostovanju, bio je Nebojša Bradić, reditelj, autor predstave Princip Superstar. U subotu u Knjaževsko-srpskom teatru od 20 sati premijera Princip Superstar. Spavate li loše? Sanjate li ružne snove? Niste sami. Princip Superstar, Mesečari, predstava Nebojše Bradića na sceni Knjaževsko-srpskog teatra. Iz glave.